Welcome back to my channel. Sono un kihono. Sti zone. Non so che cosa sia. Šta ima novo, pitate me kako si Lili, šta radiš i evo da snimim onda jedan klip. Dok svejedno pripremam večeru. Samo gledam kako ovaj telefon da prisuni. Evo, držim u ruku. E tako. Namaste, dobro večer, dobar dan, kako gdje. E tako, znači ovdje pripremamo neku večeru. Ovo su neki listovi. Znači ovako. I to sad spremamo za večeru. Već sam izašla tako neki dan. Skroz, evo, samo u prosluku gole ruke, gole, možda su mi je čak i kosa bila mokra. Uglavnom nisam se obukla, bilo je hladno i tu sam se baš smrzla. I onaj bracu što je tamo mangao, prosjek stari, sav se tresao, tako je bilo hladno. Bilo je u stvari sunce, mislila sam da je vruće. To nemojte da vas zavara. I tako da nisam bila čitav zimu. Prehlađena, a evo sad, evo da je malo mi curino. Evo vidite, ovo je vrhunac što se tiče moje prehlade. Da je meni počela, malo sam se ja prehladila, jer sam sjedla na hladnu tamo. Kaže onaj sjedi tu, šta je onaj karton, to uopšte nije dobro izolati. I uvijek mi se to desi, znači, kad, obično mi se to desi prije. Ono kad mislite, e sad je toplo i uvijek me tu zezne da ja tu prođem malo prehladu. Baš ono u prijelazu, znači skoro mi se uvijek tu desi. Inače čitavu godinu nemam nikakvih problema. Ni prehlada, ništa, hvala Bogu sam zdrava. Jedino što me malo eto uhvati prije ovo proljeće. To, kad zima treba prijeći u, e tu me zna uhvatit, jer tu počne ovako lakše se oblači i to mene zezne dok je još hladno. Eto, jučer je bio alfa tečaj, išla sam, manje ljudi došlo, nisam slušala vijesti pa sam saznala i policijski sat je od 9 u Mostaru, javljam vam se iz Bosne i Hercegovine. Evo, čekajte da upali svjetlo, da se bolje vidimo. I zove mene neki indijac. Ali propušteni pozivi. Pošto kad sam s njim pričala, ovaj, kako da kažem, odmah mi se dao to prvi put ili ne znam. Uglavnom se meni isključio telefon, baterija bila pri kraju, što da radim. I sad ja vidim propušten poziv. I sad ja njega nazvala, ali on mora ići da jede. Tako, u slučaju sada on mene nazove, on sad ide tamo, sad je tamo vrijeme za spavanje. I on sad tamo idu da večeraju. Ja razmišljam, pa moram i ja sebi naprat večeru, evo. Tako da ovih dana sam stvarno ono se čuvala. Ako imate temperaturu, ne, to je znak da se organizam bori. Čak je dobro da ne snižavate s ničim temperaturu, ne skidate. Je tako je preporučeno. Ja ne znam šta je ovo, tako da ja uglavnom mirujem da vidim šta je. A ovo je stvarno najgore kad ne znate ni šta je. A ovo je to. Neka kao prehoda. Evo malo mi to imati. Tako da nećemo sad imati alfa tečaj dva tjedna. Biće preko Zooma, znači moram to sada instalirati. Evo, evite kakav je ovaj krompir, šta mogu. Znači kako sam ja stavljala, zamislite kako hoćete izvući temperaturu, trebate krompir na noge.
Ja stavim, ja mislim da je to nemir od toga. Jer sam ja stavila to na glavu, kao dobro mi je za kosu. I otad mi je to. Otad mi se ovo desilo. Možda mi je to radi krompira. Hvala, kako je za njim ukrutio. Kao ospica. Čekajte, imamo ovdje patlidžane. I šta ću sad? Moram uzeti ovu šerpu. Otkad nisam snimala za YouTube. Eto, hvala vam za podršku. Ono Miki Milane mi je dostiglo toliko da nisam to ja mogla čekati. Imam ovdje neke mandarine i evo ja to kao ovako jedan. To je tako gorko. I ovdje u blizini otvorena je nova. Otvorena je nova ovaj. Kako je gorko. Nova prodavnica. Nisam još otišla u prodavnicu. Evo. Kako je gorko. Mandarine, kako su čudne. Ko zna šta je u mandarinu? Eto, bila sam sinoć na tečaju, šta ja vam kažem. Znači, bile su, u grupi su bile sve žensko, dođu one i Martine, one dođu, iako one... One dođu, iako one ne učestvuju u nijednoj grupi. Ne znam kako da je kažem, nosi one štrample, nisu zdrave te štrample za noge, jer ne može noga da diše. Kako da je kažem? Bolje nosi one po. Ne znam da li bi me poslušala. Eto, ovo je to. I bila je jedna trudnica i vidim stavila isto telefon tačno. Tačno pored stomaka. Isto sam htjela da je kažem da to nije dobro. Da drži pored bebe tu na stomaku taj telefon. Tačno ima tu neki džep i tačno je tu stavila. Ona drži posebno odvojeno, znači imaju toliko ti savjeta. Posle nam bude žao što nismo rekli. Znači ako nešto pomislite treba reći pa eto šta bilo. Bilo mi neprijatno, kažem, pravo mi kažem. Da nismo da ja njoj nešto tu pametujemo, stvarno. Možda ćete nekad biti vi jedini koji mogu. Koji ste mogli to da kažete. Ovo je tako gorko kao limun. Osjećam kako je svima. Svima za ovako limun je. Znači, vitamine sa živo, bolje vam je da spričite nego da ličite. Kod mene je sad i jedno i drugo.
se Trensu Mostar. E tako će da se zove. Ovdje tačno sjedim, počelo da ljulja. Ja odmah brže bolje u torbu i sad sam tu uglavnom, evo šta sprimo. Najosnovniji novčanik i čekaj stavim ključe, zamislite ako počne da smo ključe. Evo sad čuvam gumicu. I šta, evo, osnovno. Ovdje imam pasoš, dokumente, karticu, još samo ovdje ključe. Ja sjedim ovako, odjednom počne da ljulja zemlja, zemlja, jao Bože, evo vidite ništa mi nisu pakovani, jer jedno se ono je počelo ljulja, ja ne znam šta bi, evo, ovdje gledam, uglavnom da sam spakovala u torbu, šta još da nađem, gdje su mi ključevi, da tu jedno se ustaje. Znači, ovo su ključevi. Da se ja spakujem u slučaju zemljotresa. Znači, šta imamo? Imam jednu kašiku, šta će mi ovo? Imamo jedna klješta. Znači, ovo, šta imam? Ovo mi je ono za nos. Sada, da se spakujem, da napravim večeru, možda će me zvati ovaj dio. Toliko sam njegove poziva propustila, još mi je krivo. Onda, nisam očekivala će me zvati. Ja bi najrađe mi nije pravo da me pošao. Evo, nisam očekivala će me zvati. Evo, to mi je nova torca, zato što je bolje ovako. Evo, tu. Znači, ovo ništa, ovo je jednu kašiku. I tako, neću puno da idem, zbila sam sinoć kod Zoge, pa se noća sam sletla hodnika, nisam počinila i da isvraćala. E, znači ovdje, kartice se, e, tu sve su pripare, ovdje sve i ovo, neka. Evo, tu sve i tu, i da vidim, ovo je malo, može sve, evo, ovdje mi je lotoske. I što ja sad imam? Ja imam taj sprej, evo vidite, ovo je security. Evo otkud mi je ovdje vrti. Znači ovo pare prebacuju u ovo. Evo. Čekaj, tu ako još ne rećem, evo tu. Znači ovo mogu da držim ovako, evo. I dobro je ovako ako imate neku torbicu, ovo se mi pobrati. Znači jedan možete koliko je stariji se da oporniti. Ovo je dobro da imate. Normalno da nije, bolje da nikad ne iskoristite. Ovo za svaki slučaj, eto, imam još jedan, ovaj sam našla. To imam ovo, mi je sestra poklonila. Znači, ovdje su mi ove usne. Ovdje su jedne čarpe. Eto, tu ću spakovati. Kako sam ja prošla put išla u Indiju. Ja sam sad kuponila neke stvari, ovako jednu još manju to. Ja mišljam jako manji, još manji torbic od ove. Minimalno, crne će da se minimalno, neće crne, malo ovako. I
I ponijela sam ja još nešto, ali sve sam ostala kod prijateljica u Beogradu. I onda sam, znači, jedina s tim, jednom kišom rana u avion, ništa nije išlo, i na traku išla kiša. Znači, kiša mi nije išla na traku. Ja sam s tom torbom u avion. Osnovne stvari još treba, što je važno da imate? Jednu bocu za vodu. Bolje veća, evo ovako. Samo da to ima ovaj, kako se zove. A imam ja tamo jednu bocu. Ovo mi je potiče, znači ja ću to održati. Ja vidim što imam. Ovo ja ne koristim, ovo sam da vose. Evo. Jako je važno da ponesete, čekaj, imam ovo, ono, telefon, imam ovo drugog. Da imate punjač. Tako vam treba, ovo je neka kutija, viću. Ovo, kako imate razredni punjač. I ovdje da imate po neki vlog. Evo nešto. Znači to. Eto što da kažem. Treba da imate, da ne zaboravite mojko. Evo tako. Eto, to bilo to. Nadam se će mi koristiti ovaj klip. Oh my god. Eto, ja vas pozdravljam. I sad ćemo da odjavimo to.